U, dobro, Majo, ne shvataš koliko me boli k***a. Jebote, ružno je, da. Nije ispalo lepo. Šta da radim, brate? Ništa, izvinjaš. Kada sam rekao, ne znam ja šta. Moje strane, glupo je sad, da li ili neko je njoj prijateljica da potiče. Ba, glupo je i sa moje. Jeste, jeste. Ne bi rekao. Oticala. Ne bi rekao, nego me iskoditi. S njene strane odvratno. Šta bi ti uradio da ti neko dolazi sve vremena, ja ću nešto kažem kad nešto... Evo, reci, aj, sad ću ti ispalo. Normalno. Bio mam. Ali ružno je s njene strane, ne tvoje, ti si muško, pa sve i da si rekao ne ljubiš, dobro šta. I u tom momentu, ja, nasilnik, neće da ustane pola sata ovde sa... Ona ima nešto da kaže, ali neće da kaže, bole stomak, neće da ustane pola sata sa... Izvini, molim te, bre, kako me boli, baš... Ljudi treba da shvate da mene brutalno boli. A znaš kako su ti njih dve postale prijateljice, Dalila i Anđela? Zato što je Dalila bila stalno ljubomorna na Anđelu radi mene, ili mislila da ja gledam u Anđelu i da je meni Anđela interesna sfera. I onda su se sprijateljile kad sam ja, kad je vidjela da sam ja sa Majom, onda je batalila Anđelu koji će joj više Anđela. Pa ima i to. Vjeruj mi, dok je to tako. Realno.